I pozdrav ljudi, mame, The Big Boy, ono što sad snimamo, sačekajte sekund. Ono što sad snimamo je Minecraft. Ovo nismo uradili, sad ćete vidjeti, znači, nismo zasadili lubenice. Samo su mi iz dva pumpkin seeda iskočila. Ne znam zašto, ali nema vese. To i fali mi još tri. Tri, tako. To je to. Nećemo više skidamo, skinuli smo i ove krompiriće. Idemo da stavimo krompiriće da se peku, pošto pričali ste po komentarima da stavi krompiriće da se peku, to ćemo onda i da uradimo. Samo da imamo sve da ih... Gledam da imam najviše, realno. 4, 12. Bože. Trebam još uglja da pronalazim. Uglavnom, to bi trebalo da bude to. Uzet ćemo još hlebca da napravimo. Ups. To je to. Čisto da ne bi sad stavljao, pa ono, malo je smora, lajdi. Uzet ću 10 komada zapravo. 9, da ne vraćam. I da vidimo, šta ćemo da radimo, šta ćemo da radimo. Ajmo, idemo u... Mogli bi u End da odemo. To je u End, u Nether. Da ubijamo Blaze i da ubijamo... Strela nemam. Pokušam da ubijem možda... One vitere, ali samo da vidimo... 5, neću puno strela moći da napravim, ali nema veze. Ah. 20 strela, dobro, može da prođe. Čekaj, gdje su mi jajcik? Jajci su mi ovdje. Ok, morat ću poslije vidim kokoške da napravim. Idemo... Šta mi treba? Torč, lopata, pa nek mi ostane sve to. Šta fali? Uzet ćemo još hleba. Tako, i uzet ću pola... Pola lubenice. Da. Idemo. Znači, idemo u Nether da ubijemo Blaze i da ubijemo Ghost. Piii! E da, tamo da vas pitam, pošto ja stvarno ne znam. Ne znam da li je može da se pravi mapa Nethera. To bi bilo interesantno kad bi možda moglo da se napravi mapa Nethera. Tako da ne znam za to. Bilo bi super da može. Pa onda da napravimo, da nacrtamo celu mapu. Ali ono, kao što sam rekao, ne znam. Čuli bi se kada sam čuo... A to su pigmeni. Učilo bi se kod da sam čuo ove endiće, vidi ih tamo. Ne endiće bre, čuj mene endiće ove bre. Magma Cube. Ali izgleda da ih nema. Okej, to je zid.
Definitivno mislim da ih čujem, ali... Nema vezi. Znači, idemo da vidimo Blaze i Ghosta. Ghosta zbog suze, a Blaze zbog Blaze Roada, naravno. Tako da možemo odavde da ih već uzimamo. Čekamo da se stvori. Stvorio si jedan. Okej. Uzeli smo jedan. Opet ćemo se sakrijemo ovdje ko sise. A, jedno ga jedan. Promršjeve. Tako. Još jedan Blaze Road smo uzeli. Tri Blaze Roada, super. Ajmo. U, dva se stvorilo. Nekad se stvaraju i tri. I to može da bude jebeno. U, shit. U, shit. A boli mu. Uzao sam još jedan Blaze Road. Idemo do pet, znači bukvalno da uzemo još jedan i to je to. Imam više lubenice, ne znam zašto lubenice ne ide. Znači još jedan samo da uzemo i da završimo s tim. Evo ga, sporovali se. Sporovale se sise. Više ih se smorao. Eto ga, još jedan, to je to. Kao što smo rekli, jedan. E, idemo sad da vidimo da ubijemo Ghosta. Vidi tamo tri komada. Da li će da me pucaju? Neće, nisu da me nisu vidjeli. Pozdre. Mislim da sam vidio... Eno je, magma laptica. Ali mislim da sam i ovdje čuo. Da ako bi zvučnici ne stoje naopako. Ne stoje. Tako da idemo dole. Tu je, evo ga mali. Ispustio nešto, nisi siso. What the fuck? E, samo je fora da bi on ne gurne u lavu. Inače sve... Wow! Challenge complete. I palo mu je tu dole. Tako da idemo tu dole. Eno ga, vidim ga. A nije. Eno ga.
Super. Uzeli smo Ghostir. Vidimo da nađemo još jednog. Eno ga ovaj. Ovo sisa. Jel, stvarno je super ovo za challenge što smo završili. Čekaj, staću ovdje samo da vidim. Achievements. A ovo su... A, ovo su u netheru. Evo ga, nether pa imamo par achievementa. Uneasy. Rescue a ghost from the nether, bring it safely home to the overworld, and then kill it. Wow! Kako da ga unese, to onda vjerojatno moram veliki portal da pravim. I onda da ga ubijem, interesantno. Summon a wither, ok. Potion. Use the nether to travel suddenly in the over. U, to nismo uradili. Mogli smo i to da dobijemo. Ovo mi je interesantno. Sviđa mi se ovo kako je urađeno. Kako su achievementi raspoređeni. Znači, baš su super raspoređeni. Adventure i onda kao adventure. Rozvod, ok, i običan Minecraft, to je sve ono normalno šta je već kako ide, ali nekako drugačiji stvarno. Best friend forever, tame animal, to je vjerojatno konja, moram da tame. Completely use a diamond hoe and then catch a fish without fishing rod. Kako? To vjerojatno ovom kofom mogu nekako. Ali ja za tu metodu ne znam. Idemo u potragu za... shit. Okej, upravo se čuje izdod mene. Još jedan. S ove strane. Još gore negde. Era magma. I ubio sam ga, ali nije ispustio ništa, korisno. Ajde idemo mi ono dalje. To je pigmen, okej. Okay. I ti zombi pigmen. Shit. Nisam ga vidio uopšte. Sisa mi nije ispustila glavu. Ne znam kako glavu da neko mi ispustim. To vjerojatno ima onaj, kad enchantujem, vjerojatno sword ili tako nešto.
pa da ima... za enchantovanje. Mislim, taj. Ta sposobnost. Okej, vidim gdje. Hoću da ubijem ovog. Ali mene uporno gađaju. Sad ću ti ja dođem, ne boj se sekiraš ništa. Evo me. Da li sam bio ovdje? U ovoj prostoriji. Ovo je nekih dva kostura. Aj, nadam se da ću barem nekome glavu da skenjam. Dođite ovamo, bitches. 4 komada je zapravo tu. Ništa, samo kosti. Sada dva. Ko me ubio? Izgleda da je neko bio iza mene. Okej. Izgleda da je neko bio iza mene. Dobro, od prilike mislim da znam gdje sam pao. Tako da idemo golih ruku, tako reći. Jer se nadam da neću da nađem ni na jednog. E sad, ovdje nisam išao do kraja. Oh shit. E, skočio sam ovdje dole. Jedno mojih stvari. Moguće da me upilo, da me ubilo ovo sranje, onaj curse što sam imao ili šta god da sam imao. Zapravo. Nemam bow. Izgleda mi bow ispao dole u lavu. Bow i strela. Da, bow i strele su mi ispale. Kako baš bow i strele da mi ispadnu je? Od svih itema ono mi ispadne baš ono što mi treba. Pa gdje je tu logika? Ok,
okej, okay, s čim su torčevi postavljeni ovde, znači da sam tu bio. Eno ih još ovi kosturi. Fuck, zajebo me. Tu je gore bio. Ej, ništa. Ništa ponovo. Gde si Blaze? Ja ću samo da ti siđem ovde. Eee, nećeš. Samo ćemo malo i da osvetlimo ovde, pošto je veoma mračno. Uuu, za malo da ga ne vidim. Ništa nisam dobio ponovo. Ali ću da riknem. Definitivno ću da riknem. Čisto da osvetljem. Jer je veoma, veoma, veoma mračno. Evo je ova lava tu. Nema ništa ovde, a? Nema. Dobro. Samo da vidim kojim mi putem sad idemo na gore. I da pobegnemo odavde. Mislim da bi mogli... To je fora kad se ne sećate sada kako. Okej. Abo još ovde. Mislim da je na ovoj ovde. Ali, sad ćemo da vidimo. Da, evo je ovde traka. Sad ćemo i da se popnemo tu. Popeli smo se ovdje. A sad samo treba da skočimo. Jump of fate. Malo ono Assassin's Creed ovo. Dobre. Hihi. Ko, brate? Da mi je znati. Wow, preživao sam. Idem ja da se vratim. Eto, to je bilo to zapravo do ovog videa. Uzeli smo par resursa, dobili smo achievement. Samo da ubijem još ovu trojicu ovde. Vidi kako mi stoje kao neki glavni baj, ovo ono. Mora bi da je stvarno lečan, to je nešto. Znači, sad ćemo da vidimo neko... Da napravim možda, neću Diamond Sword da pravim, pravit ću Iron. Počet ćemo malo sa Ironom. Jer sam previše noob da bi odmah išao na... Na Iron. Na Diamond. Dođite. Evo, dvojice mi dolaze. U, jedan je odustao. Može. Fuck. Ne mogu da izgleda bude mrtav. Da, mogu. Ne, ne, ne. Ok, ljudi, to je bilo to od mene. Vidjet ću sad odmah da nastavim snimanje za sljedeći video.
Pa idemo da pokupim ujedno i stvari. To jest ne, neću, idemo odmah da pokupim. Da, idemo odmah da pokupim stvari. Jer lako ćemo do njih da dođemo. Ja, ali stvarno bi morao da vidim kako da unesem ovog ghosta, da ga unesem u moj svet. Mora da postoji neka caka. Vjerojatno možda veliki portal da napravim, u koji znam da bi onda on prošao kad bi me pojurio. Ali, elem, to ćemo za neki drugi put da ostavimo. Pa i sad kad su i dalje kosturi tu. Jeste, mislim da ga vidimo ovdje kosture. E, nije, nisu zapravo. Gdje su moji itemi tu? Vidi kako su mi prsli itemi, vrati. Nije čudo što sam bio izgubio. Idemo da se vratimo. Nema više šta ovdje da tražimo. Oh shit. Vidi ga. Oh shit. Beži. Izvukao sam se. Ajmo, idemo jedan po jedan. To je to. Ništa dobio nisam korisno. Ali definitivno verovatno ima za skidanje glava taj achievement, to jest ovaj enchanting. Ali okej, to je bilo to od mene ljudi, hvala vam na pažnji, mi se čujemo u narednom videu. Do tada budite pozdravljeni i čujemo se. Ćao!